Volala bih Juru Ferdića. Ja sam. Tata! Tata! Polako, nemojmo pretjerivati. Sigurno ste pogrešili. Ne? Ako ste vi Jura Ferdić, onda sam ja vaša kćer. Jana, drago mi je. Moja kćer? Ja nemam kćeri, pa nećemo se zaletavati sa cizijavama. Slobodno uđem. I? Jesi sreta što me vidiš? Pa daj, sjedni, ne? Super ti je stan. I, tata, kako si? Ja mislim da je došlo do zabune. Mogu te zvat tatice? Čekaj, samo polako. A, evo. Evo dokaza. Ovo je mama. Evo, ti znaš ko je ona. Jana, gledaj, nemoj se ljutit. Ovu ženu nikad u životu nisam vidjel, ne? Nikad je nisi vidio. A da, jasno. Imali ste avanturu za jednu noć, navodno si bio pijan. Drugi dan si se pravio da je ne poznaš, onda si otputovao u Zagreb. Ona te zvala na telefon, a ti se nisi javio. Ne, sigurno nije tak bilo, ne? A znači, ipak je poznaš. Gle, sad kad sam vidjel sliku onak možda malo kroz maglu... Je, mama je rekla da ćeš sigurno sve negirati. Jana, daj ti meni reci... Zaka je tebe mama poslala k meni? Pa moramo se upoznati. A koliko ti imaš godina? 20. Rodila sam se točno 9 mjeseci nakon tvoje pijane noći. Viš, to je malo nezgodno. Ali Jan, ja sam siguran da ti ja nisam tata, ne? Ti hoćeš reći da ja lažem? Ne, kaj bi lagala, ti ne lažeš, ne? Mislim, hoću reći da je tebe možda mama onak krivo uputila, ne? A inače, tvoja mama je bila jako atraktivna. Bila je slobodna, baš. Ne znam, jel, znaš kaj mislim, kaj ti hoću reći, ne? Ne. Viš, Janice, tvoja mama je uvijek bila s puno muškaraca, ne? Istina, ti si mami bio prva i jedina velika ljubav. Ma kaj god, kakva velika ljubav. Mama je rekla da si se ponio ko zadnja kukavica. Gle, Jana, ja vjerujem da je tvoja mama tebi o meni ispričala sve najgore, ne? Ali, gle, ona meni nikad nije rekla da je ona trudna. I dobro, i što bi to promijenilo? Ja ne znam. Znaš šta, ti si meni uništio život. Kako to misliš? Ja nemam više povjerenja u muškarce, ja u svakom vidim tebe. Ma joj, Janice, pa kaj god, pa tek smo se sad upoznali, ne? Ja sam čak jedno vrijeme htjela ići u časne sestre, samo da nemam posla s muškarcima. No dobro, mislim imaš ti muškaraca i u crkvi, ne? E pa zato sam i odustala od crkve. Mislim, psihijatar mi je rekao da se moram suočiti s problemom i zato sam sad tu. Psihijatar? Da, mamin prijatelj, tamo obje rješavamo pitanje prošlosti. Jesi ti gladna, ha? Ne, okej sam. Sad bu došla moja žena, pa sam mislio... Mislio si da ja odem. Da, vlastito dijete ćeš izbaciti iz kuće. Pa dobro, kakav si ti to čovjek? Ne, gle, Janica, nisam tak mislil. Gle, ja bom tebe predstavil svojoj ženi, Lili, kao da si mi rođakinja. Gle, prvo tak, pa moram se malo srediti, znaš. Ti se mene sramiš, a? Ne, kaj bi te se sramil, nego mislim da je bolje da ja, Lili, sve to skupa velim, ne? A Jure moj, a dole na sandučiću tvoje ime isto piše. Moga si ti dignet poštu. A bum, no. E, a sad ne tribaš. Vidi ovo, reklame, računi. Ej, imamo goste. Ej, ovo je moja rođakinja Jana. Jana, sreća, drago mi je, Lili. Čekaj, mato. A Jana je kćer od moje rodice Maše. Ne znam li tvoju rodicu Maš? Ma dobro, nisi je ni mogla upoznati. Već dugo nismo u kontaktu, ne? Imali smo nekakve obiteljske probleme, ali znaš kak je to, ne? E, a Jana... Jana s tim nema nikakve veze. I sad je došla malo u posjetu. Neka. A znaš ti, kako ja gledam da vi meni nešto ličite. Ko? Pa ti i Jana. Vidi, imate iste oči. A i usta, gled. A lipali si. Ma daj, Lili, kaj bi sličili, ne?
Hajde. Sad i slušaj. Znaš gdje, slušaj ti mene. E, odi ti lepo k vragu i ti i tvoja švedska druga liga. Tu ti je. Na. Gle, pusti Šveđane, ne? Če ja pustim Šveđane? Ja sam zbog tebe popušio lovu. A pusti lovu. Pa pustio sam lovu. Otišla je u Sučevoj nadoknadi. Gle, Berdo. Došla mi je kćer. Molim. Kaj moliš, došla mi je kćer, ne? Kćer. Jana. O, stari moj, čestitam onda, tata. Gle, Lili je trudna. A ne to. Čekaj, daj reci, ko je sad ta Jana? Gle, Ferdo, ima 20 godina, ne? Došla je u Zagreb potražiti mene. I našla me. Pa dobro, kaj da delam sad, ne? A, stari moj, ne znam, jesi ti siguran da ti je ona kćer? Ma kaj tebi, kaj bi bil siguran? Ne, a to tako ona veli. Dobro, a ko je mama? Maša. Čekaj, ona Maša. Ona Maša. Ona kad ti je rekla da će ti zagorčat život. E, ta Maša. To žena je stvarno od riječi. Čuj, Ferdo, ja sam rekel da se ja Maše uopće ne sjećam. Pa dobro, to je super za početak, uvijek treba negirat, ej. Ma da, ali onda sam rekel da je se malo sjećam. Pa znači, priznal si? Pa nisam, kaj bi priznal? Rekao sam da je se sjećam onako magli, ne? A dobro, znači priznal si. Kaj da delam, Ferdo? Zaka je me uopće išla tražit, ne? Pa dobro, čekaj, smislit ćemo nešto. Mislim, za početak je najvažnije da je Lili na poslu, ej. Lili se vratila s posla. Ma? Pa si ostavili njih oba dvije zajedno u stanu, a? Pa Lili će ju ubit, čovječe. Gle, rekel sam Lili. Da mi je Jana rođakinja. Curke, slušajte me. A čekaj, ja moram nešto reći. Moje važnije. Kako znaš? Mislim da sam trudna. A ja imam novu torbicu. Gledajte, prekrasna je. Viki, stvarno mislim da sad nije vrijeme za torbice. Ali zašto? No dobro, ajde, kaj si rekla? Mislim da sam trudna. Kak znaš? Ko ti je rekao? Pa ne znam, stalno me boli glava i zlomije i ne mogu uopće spavati. Pa dobro, gle, ja ti se tako osjećam prije svakog ispita. Halo? Ja nemam te brige. I ko je sretni otac? Zašto je to bitno? Pa da mu čestitam. Ne mogu sad razmišljati o klincima i ja sad ne mogu uopće razmišljati o tome. Gle, imaš samo jednu mogućnost. Pravit se kao da se ništa nije desilo. Test. Joj, Sanja, pa kak će cura sad ići jadna na faks i brinut se o ispitima kad je trudno? Test za trudnoću. E, onda ću ja postavljati pitanje, može? Angie, skoncentriraj se. Prvo pitanje. Da li si trudna ili nisi? Idem u ljekarnu, po taj test ne piše. A što ti nisi ništa pojela, Jana? Ma, ne volim punjenje paprike. A što mi nisi rekla? Bila bi ja skuvala nešto drugo. Ma, nema veze. A ne možeš biti gladna. Gle, Lili, ni ja ne volim punjene paprike, ne? Znam. Vidiš da imamo nešto zajedničko. E, evo imam ja kolača. Vidi, uzmi. Uj, ne volim kolače s orasima. A ja ih obožavam. A otkad? A od uvijek. Znam, hoš da ti pofrigam palačinke? Joj, ne, palačinke debljuju, a ja sam se jedva riješila kila. Ha. Zbog traumu u djetinstvu sam se trpala hranom. A jadna moja, imala si traumu, eh? Mislila sam da me tata ne voli. A cura moja, ma ko tebe ne bi volija tako šesno? Ma Jure, čuješ, traumu imala jedna cura. Sad kad sam već u Zagrebu, ja bi trebala malo u shopping. Do kad rade ovi centri? Odlična ideja! Cijeli dan sve radi. E, ideš? Ko ja? Jana. Pa, ja mogu duže izdržati zagnjuren pod vodom nego u shopping centru. On te ne podnose shopping, znaš. Njemu ti od tog kapitalizma uvijek dođe slabo. A ništa, onda idem sama.
Jano, a bil ti da idem ja s tobom, ne? Kaj? Kaj te bil ili? Pa što? Pa kud bi ti išla? Pa nije Jana mala, ne? Pa ne moraš ju držati za rukice, kaj? Pa nije mala, velika, ali nepozna cura Zagreb. Da, i mama je rekla da je... Slušaj, Jana, nikog ne zanima kaj je mama tvoja rekla, ne? Pusti njega, ajmo mi, ajde. Ajde, idemo, ajde. Ej, ej, bok, dečki, upravo sam vidio Lili, jednu zgodnu curu kak izlaze van. Da, kome, to ti je Jurina rođakinja. Da, vidio sam je zgodna cura. Da, di si ti vidio? Znaš ti vrlo dobro da meni još nikad nije lijepa žena promakla. O, Jure, pa gdje je tvoja lijepa gošća? Pa dobro, kaj ti stvarno nisi mogao držati jezik za zubima? Pa svima morala reći da mi je došla kćer. Molim, ja nikom ništa nisam rekao. Ček, ti imaš kćer. Jura, imaš kćer. Ma čestitam, pa. Ja ti čuješ što ti ja govorim? Ja nikom ništa nisam rekao. Ma daj, zaboravi. Ne želim zaboraviti. Tako lijepa cura, Jurina kćer, ne spojivo. Jura, bolje da sve ispričaš sam nego da mi izmislimo priču. Vrat jedan, nikad te ne bi upoznal. Dečki, kaj da delam, ne? Cura je došla i veli, ja sam tvoja kćer. Ma, Bog zna je li to uopće istina, ne? E, pazi, kužiš, ja sam na filmu gledal. Bila isto takva situacija. I kako je završilo? Ja ne znam, zaspal sam. To je Koma je rekao da je vidio Janu i Lili kako su izašle. E, Jana, baš lepo ime. Je, išle su u šoping. Čekaj, ko bi vjerovao da će Lili tako prihvatiti dobro tvoju kćer? Ma kaj ti je, pa Lili nema pojma, ne? Ona misli da mi je to rođaki. E, ja sam gledao jednu sapunicu, bio je sličan zaplet. I kako je završilo? Ne znam, na kraju se svi poženili, poudali. Sprdajte se iz mene, sprdajte. A ja ne znam kaj da delam, dečki. Plaćaj alimentaciju, šta? Pa ko zna je to meni uopće čer? Jura, daj se već odluči, jel ti čer ili nije čer? Ajme, Jure moj. Kaj je bilo? Ajme, veću sramotu u životu nisam doživjela, Jure moj. Nije bilo tvog broja u dućanu. A Jure, ma ona rodica tvoja, znaš, nakrcala puna kolica stvari, a nema kune u džepu. I što? Ja morala sve platiti. A najgore od svega je bilo kad je zasviralo ono govno. Ko je govno? Alarm. Pa zakaj? Krala je, Jure, krala je. Kaj? Jana je krala. E, da vidiš, ukrala jednu majicu. Ma kako ona nju spremila i to. Profesionalka prava. Onda je poslije govorila kako ona misla da sam ja nju platila. Zavisi. Čuj. A kada je došla policija? Ma nije došla policija, ja sam na kraju tu majicu platila. A di je sad Jana? A bit će pljačka banku u gradu. Gledaj. Lili, nemoj tak. Pa znaš da je ona je mlada, ne? Valjda ju je ponjelo. Kaj? Slušaj, Jure, pusti to. Daj mi broj od njezine matere da ja ženu nazovem. Nemam broj. Kako nemaš broj? Pa moram ženi reći, kakva je to mater koja šalje dite po svitu bez kune u džepu? Ja, one, malo je čudna. Ma nije me brina što je čudna. Daj mi broj, ja ženi to moram reći jer je to moja dužnost. A ne. Što ne? Gle, ona je jako slaba na živce, ne? Jure, molj te daj mi broj, aj. Ne brin ti dati broj. Ma moraš mi dati broj, Jure, dite ima problema. A svi mi imamo problema, ne? Kako to misliš? Aj, sjedi, ja sjedim. Sjedim. Gle, hoćeš da ti donesem neke za smirenje? A smirena sam, Jure. Evo, ne bi te htjel baš preveće iznenadit. E? Buš ti šutila dok ja govorim. Reci više. Gle, Lili. Reci, a? Jana. Ej. Je moja kćer. Ej.
Znao sam da moram pozvat hitnu pomoć. Prisluškivala sam pred kupovnicom, ništa ne čuje. Pa dobro, ne porađa se. Možda joj nije dobro. Idem ja vidjet bolje. Ma ne, ne, ona zna da smo mi tu. Dobro, koliko je unutra već? A? 10 minuta. Ma idem ja vidjet. Ma prestani biti tak nestrpljiva. Pusti je na miru. Brinem, Sanja. Angie! Angie, daj nam neki znak! Kakav znak? Daj, pusti je na miru. Angie! A dobro, sad bar znamo da je živo. E, Lili, moraš me poslušati, ne? Ne želim te slušati, Jure! Lili, ali moramo razgovarati, ne? Da si ti razgovara prije 20 godina, ona sad ne bi bila tu. Znam, Lili, gle, možda... Što, Jure, što? Gle, Lili, možda... Jure, ne želim čut ni riječ. Onda bomo šuceli, ne? Što mučiš sad? Gle, Lili, mi moramo biti smireni, ne? Gle, Jana možda uopće nije moja kćer, ne? Ne, možda je moja. Moj Jura, zašto onda došla? Eto, došla je, mislim. Ona veli da sam joj ja otac, a ja možda i nisam. Ne? Slušaj me, Jura, zašto bi od svih ljudi u Hrvatskoj baš tebe izabrala da budeš čač, a? Ej, vidiš, Lili, to moramo sad utvrditi. I što ako utvrdimo da je tvoja? A ne znam. A onda sam valjda je otac. Bravo, Jure, bravo. Mislim, kaj sad, mislim, pa shvati moju situaciju. Ma ne želim shvatiti tvoju situaciju, Jure. I sad znam zašto me nisi ti oženit. Zakaj? Zato što si oženjen. I zato što već imaš i dite. Ak je Jana moja, i ako bude pristojna, nema razloga da mi ne bumo u dobrim odnosima, ne? Naravno, ja očekujem od nje da prema mojoj obitelji ima poštovanje. Ona se već sad loše ponaša, Jure moj, Jure, crni Jure, s kakvim si se ti to ženetina mavucara. Pa nije znala ni dite odgojiti. Lilija, šta ja znam kakva je ona, ne? Pa to je za mene bila jedna samo mala avantura, pa Lili, ja se te žene ni ne sećam, ne? Ne sećaš se? A? Sram te bilo. Pa to je bilo davno, to je bila jedna noć, Lili. Pa, možda sam se malo i napio. Čekaj, je li ona tebe prisilila na seks? Ne. Je li ona tebe nasilu nešto napravila? Ma joh, nije, ne? Onda si kriv. Stigla sam. Upravo sam se čula s mamom, pozdravlja vas. Ne spominji mi svoju mater. Daj, sedi. Jana. Ja sam Lili sve objasnila, ne? Nisam se čula s mamom i ne pozdravlja vas. Ali ja ću se čuti s njom i sve ću je reći. Ne, bolje ne, ja ću se čuti s njom. Ne, ja ću se čuti s njom. Reći ću je da sam pronašla tatu i da ću ostati živjeti kod njega. Ajme, gospod moja, gdje je kraj ovdje? Ajme. Gledaj, Jana, nije to tako jednostavno, ne? Pa dobro, što bi ti falilo, onako nemate djece. Što? Soli moju ranu, soli. Pa ja ne mogu vjerovati kako ste bezobrazni. Moja mama je bolesna, ona ide na operaciju i vi me tjerate iz kuće. Kako bolesna? Ma šta je? Da se brineš za nju, ozbiljno, ili? Ozbiljno, ha? Pa i treba se brinuti, to je bila velika ljubav. Molim! Ma ne, ma nije to baš bila tak velika, ne? Moja mama ne laže i vidjela sam kako si gledao njene slike. Jure, jel ti imaš još njezine slike? Ma ne, pa ne čuvam ih. Pa Jura, ti si onda hoda sa mnom. Ali Lili, taj vikend smo bili baš prekinuli, znaš. Odmah si drugo išao u krevet. Tovara je. Kaže da sam začeta na plaži. I da je bio prekrasan zalazak sunca. Ajme, sveti moj, ja te spasim. Sveti moj, ja. Lažna uzbuna. Nisi trudna. Ne. Joj, znala sam. Zakaj onda nisi rekla? Bog, cure. Bog. Da nemate šećera, čovječe, komu sam poslao i zaboravio, ej. A imamo čokolade. Pa neću valjda čokoladu staviti u kavu. Onda ništa. E, pa odi do Lili, ona uvijek ima. Da, ona ti radi u dućanu, pa može uzeti što god hoće. Do Lili ni mrtva. Zašto? Pa Ferdići sad imaju posla. Kakvog posla?
Šta ti ne znaš ništa? Ne, šta? Pa dobila si sestričnu, u stvari nije ti sestrična, ma ne kužim se ja u te sad obiteljske veze nikako. Čekaj, Lili je rodila. Pa nije ni bila trudna. Ma, ali vidjela sam neke dvije rode da obječu zgradu, pa sam mislila... Ma ne, Jura je dobio kćer. Čekaj, nećeš mi sad valjda uvjeravati da je Jura rodio? Nije, nego je... Došla mu je kćer. Ma da. Da. Pa čekaj, gdje je bila do sad? Pa pljunu ti Jura, čovječ. Isto. O čem vi pričate? Ma pojavila se Juri neka cura i kaže da mu je kćer. Čekaj, pa to mi zvuči poznato. Šta, tvoj tata ima neku sličnu situaciju? Ne, ali gledala sam neki film, imao je veze s tim. Zapravo ne znam ni kako je završeno. Cure! Cure! Jeste li čule što mi je Jure napravio? Ne. Jure ima čer. A to je stara vijest. Eto, čule smo, rekao nam je brof. Jeli? Već se pohvalija svima, ha? Kakva je ženska? Neodgojena, bezobrazna, bez ikakvog poštovanja prema mene. Dobro, što ćeš sad? Ja nemam pojma. A treba mi je reći. Znaš kaj, meni je mama uvijek govorila, svi su ti muškarci isti, samo različito izgledaju. Ali imam ja ideju. Rastanite se. Pa nisam ni udata. Onda vam je još lakše. Aj. Je, bok Ferda. Lili me izbacila iz kuće. Kaj mogu kod tebe malo spavati? Hajde, možeš tu na kauču. U krevete ne puštam jer nikad se ne zna. Pa dobro, kaj se bojiš, pa ne buš ostalo u drugom stanju, ne? Nego daj mi reci, kak je Jana? Nemam pojma. Kak ne znaš? Ne znam. Čovječe, pa moraš se brinuti za kćer. Gle, Ferdo, ti me stvarno najbolje razumiješ, ne? Poznaš me cijeli život. Pa ti znaš da meni nikad u životu niš nije polazilo od prve, no? Pa kak se sad moglo dogoditi da od jednog seksa dobim Janu? Stari moj, ti moraš razgovarati s Mašom i reći joj šta se događa. Pa daj ti, ja nemam snage. Ti mu se bolje snašao, ne? Pa to čovječe, šta da joj ja kažem? Pa reci, pitaj mi je li bolesna. Ili upitaj, gled, daj upitaj sve kaj bi joj ja pitao, ne? Čovječe, ti nisi normalan, ne? Znaš dobro da je lažno predstavljanje krivično djelo. Osim toga, ako si htjeli da ja već nešto pitam, onda si mi barem mogao nekakva pitanja napisati. Ne zvoni. Ali nitko se ne javlja. Halo? Halo, Maša, da. Ovdje je Jura Ferdić. Sjećaš me se? A ne, drago mi je da si sretna, da. Nego, Jana mi je rekla da si nešto bolesna, da... se spremaš na nekakvu operaciju. A o tome se radi. A, znači, da, povećala si grudi. Ma, nemoj. I kolike su ti sad? Osmica. Pa ti si onda ko Pamela. Da. Molim. Da, Jana je sa mnom. Je. Pa ti si je poslala... Ona je pobjegla da me vidi. A sad... Maša, gledaj Maša, daj molim te, reci mi, jesam ja otac tog djeteta ili ne? Valjda nisam. Ne Maša, daj molim te, daj barim jedan put, molim te, budi ozbiljna do kraja. Znači, nisam. Dečki, nećete verovati kaj mi se dogodilo. Pa kaj si se napio? Ma ne, Jana me opljačkala. Kaj, pa di je Jana? Na policiji. Za Jana je uhapšena. Ne, Maša, nisam je ja uhapsio, nego nazvat ću te ja poslije. Ajde, Bog, ajde. Daj pričaj. Ma pusti komu, ne? Kaj je rekla? Jesam otac ili nisam? Valjda nisi. Daj, reci šta je bilo dalje. Pa
pazite, dečki, bilo je to predučano. Ja sam išao kupiti par pivica da lakše zaspim. Kuš, otvorio sam novčanik da pogledam koliko love imam unutra i onda me ona bubnula. Čega, si siguran da je to Jana? 100%. Pa dobro, kak znaš kak izgleda? Pa izgleda točno ovako ti. Ma daj koma. Ja vidjel sam je zlili. Kaj bila zlili? Ma ne, poslije podne sam je vidjel zlili. Dobro, daj reci, šta je onda bilo? Ma niš, mene je otpelala hitna nju policija. Znaš, Jura, sram te bilo, nisam znal da si tak loše odgojili čer. Ma ne mene vjerovat. Čuj, znaš da mala izgleda točno ko ona. Šta je, ti se opet napio? Nisam, časna riječ. Pa šta je bilo? Jana me napala. Tebe napala, od svih muškaraca ona tebe napala. I opljačkala. A neko, Bog je dao zdravlje. Vidi ovog, opet si se napio, a? Evo, sad i ona. Lili, moram ti neke reći. Slušaj, Jure, ja tebi moram nešto reći. Ona tvoja čer, ukrala mi je kartice, znaš? Hvala Bogu, ja ih nemam. Jana nije moja čer. A ti, Jure, dobro znaš da ja kraj kartice imam onaj mali papirić na kojem piše moj pin. Reci joj, nek mi vrati kartice, neće ću joj ruke polomit. Jana nije moja. Stvarno? Ne. Je siguran, Jure? Pa evo, Ferdo je... Ferdo je čač! Ne, Ferdo je razgovarao s njenom mamom, ne? Pa zašto Ferdo? Pa ja nisam mogao. A koji si ti, muškarac, Jure moj? Nisi mogao sam sa ženom razgovarati, jel? A dobro, glavno da je sad gotovo. E, pa vidiš, nije gotovo. Lili, ke mogu doma? Ne možeš, Jure, još sam ljuta. A dobro, di...